Psihopata je mitsko biće koje nudi zombiranim bezbednost. Da njega nema, oni ne bi živeli. Sunce ne bi sijalo. Muzejski eksponati koje ima Vojska Srbije od vozila do aviona garant su pobede. Jer neprijatelj misli da je tajnim Teslinim oružjem vraćen u prošlost. Da je prošao kroz vremensku kapiju. Vučić ne nudi ni meso ni mleko, već bezbednost, zaštitu. Kao reketaši koji ti uzimaju rekete da te štite sami od sebe. Bude tu i koji komad smrdljivog parizera pred glasanje. To nisu izbori od 2012. već glasanje kao u komunizmu što je nekad bilo. Da bar te ogromne pileće sise koje ima daju mleko, pa da ih i podoji. A sad ste mi rekli idete u RRA, bio sam u RRA. Vi ste jedan od dvojice lidera najveće opozicione partije u ovoj zemlji. Bio sam u RRA. Pravnik ste. Tako je. Jel imate advokate u stranci? Jel imate pravni tim? Jel imate sudove? Jel imate tužilaštvo? Imate institucije? One koji... U njima ćete sedeti kao poslanici. One, izvinite, sudove za, koji oslobađuju za kofer koji je pao vi... s neba i na nebu završio. Jer... One koji oslobađuju Janjuševića i Kolesara, na te sudove mislite? Ja mislim na sudove Republike Srbije. Na one što kofer aferu oslobađaju. Bio Dačić, nije bio Dačić. Mislim na one pao sudove kofer, pa nestao. Koji sude i saradnicima Velje Ilića. I na one sudove, na eto sudove na te koji, sve sudove. Na te mislim, sudove koji sude Velje Iliću, a zato za koferče Ivice Dačića ne znaju. Jel na te mislite? Mislim na sve sudove u Srbiji. Na te, to su isti sudovi. Isti sudovi, tako je. E, ja tim sudovima mislim, ne verujem. A što, kome verujete? Verujem nekoj novoj Srbiji koju ćemo da stvorimo posle 20. maja u kojoj neće ali biti ne, šapa, onda diktatorska šapa. Onda nemate pravo da se žalite. Ako nemam pravo ne da se žalim. Ako ne verujete, ako niste sve pravne lekove potegli, onda nema pravo da se žalite. Mislim, onda ako ste potegli sve pravne lekove, valjda tako ide u pravu, je li tako? Je li tako ide? Pa onda se žalite. Ja a niste uspeli sud u Strasburu ili nekom trećem. Ja nemam komentar na to. Pa ja slušam da mi Ivica Dačić govori s kim ću da idem u koaliciju. Govori mi onaj koji me je 3 meseca masno lagao sa svim obećanjima, potpisima, konferencijama za novinari i sa svim drugim, pa on zna bolje nego ja s kim ćemo da idemo u koaliciju. Pa kako je to moguće? Mi kad kažemo nećemo, to znači nećemo. Za razliku od njega koji kad kaže hoćemo, znači nećemo, kad kaže nećemo, znači hoćemo. I to uvek tako tumačite. Naučio sam čovjeke, prosto čovjek je prirodni lažov. Šta god da kaže, slaže. A takvih je kod njih koliko hoćete. U tome, između, ostalog, između ostalog, i u tome se razlikujemo. Dakle, meni kad me pita neko od kaže, pa evo, Ivica Dačić je, to 100% je nešto suprotno toga. Šta god da kaže, ja znam da je sve suprotno toga. O čemu god da govori. Ljudi, on je 30 puta dolazio kod mene. 30 puta smo zajedničke skupove držali. Nema šta ni izgovorio, sve vreme lagao. Pozivam u subotu, 8. juna u 17 časova ispred vlade Srbije. Tamo će biti monah Antonije, koji ima najviše iskustva u borbi protiv udbaša na ulici. Vodio je proteste u vreme korone i sprečio zaključavanja. Sprečimo Vučićevu priredbu izdaje na Trgu Republike. Iz Holandije, Đorđe Višekruna. Ljudima šta ima, šta nema. Koga izdržava? Koga izdržava? Koga izdržate pa 50 miliona evra, bre? Koga bre 50 miliona evra nema deficit Srbije? U Kamazepam 1 od 1,5. Se u Beogradu održava priredba izdaje. Ubica i veleizdajnik će okupiti zombirane, sluđene i kupljene. Biće pakao u Beogradu. Ako Bog da, da neko hrabar prekine ovaj košmar. Svi i ole normalni Beograđani će se kuvati kao u kazanu. Pomozi Bože. Neće brlju više niko da pije. Neće ljudi više da pije ono najlošije. Neće pije vino od 300 dinara. Jeste.